Štićenici udruženja Ljubav, Vera, Nada će prvo proći petomesečnu obuku nakon koje će biti odabrano 20 mladih koji će biti zaposleni na privremeno-povremenim poslovima u Sodari, a svako će raditi spram svojih mogućnosti. Za sada smo počeli sa radionicama koje imaju za cilj da ih osnaže, zatim ulazimo u priču sa poslodavcima, sa ljudima koji se već bave tim poslom, koji već se bave proizvodnjom sode i soka i da ih konkretno obučimo na mašinama kako to izgleda, kako treba da se radi i da im dajemo ono što smo na početku rekli šansu da vide sebe kao društveno korisne osobe. Osnovni cilj projekta je da se mladima sa invaliditetom pruži šansa da se ostvare kao društveno korisne osobe kroz višečasovni dnevni rad. Mnogo mi znači i plus sam ja PR Sodare koji će uskoro da se otvori u Šekašu. Ja ću isto kao moj kolega raditi u Sodari i veoma mi je drago zbog toga. Naš inače projekat svega oko toga Sodare se zove Pokreni se, tako da bih ja sad pozvao sve ljude, pa čak i vašu ekipu da dođete da vidite kako mi to radimo, šta radimo i da li ste zainteresovani da nam se i vi pridružite. Puno mi znači i to će biti prvi posao koji ću ja raditi zajedno sa drugarima i drago mi je što ću biti zaposlena u preduzeću u Sodari i vidjet ćemo šta ćemo tačno raditi. Radit ćemo Sodaru i Sokaru, gde ćemo moći da se družimo, gde ćemo moći da budemo zajedno u svakom momentu. Projekat Pokreni se podržan je od strane Ministarstva omladine i sporta, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, kao i grada Novog Sada.